Treće gostovanja, ona nam se pridružila i, kako sama kaže, najavljuje, odnosno ne želi da otkriva detalje njenih planova, ali i tekako je aktivna. U pitanju je Dragica Zlatić. Dobar dan i dobrodošla, naša zvezda Granda. Dobar dan, bolje vas našla i hvala na pozivu. Dobro ti nama došla. Kako se ti osjećaš po ovom vremenu? Prvo to da te pitamo, znamo da nije lako doći do košutnjaka. Jesi me to ropada? Sad sam htjela to da kažem, jako loše. Ja stvarno, ove promjene na mene utiču katastrofa, mene glava toliko boli da mislim da ću crći. Barem kad bi se zadržao, ja volim sneg, na primjer. Ali na planinama. Ne, volim i u gradu sneg, ali ne ovako baš malo. Ja volim onako. Ona voli da napada, da zatrpa. Ona voli da se ne vidimo od snega. Da, baš onako kad je sve belo ili baš kad je sunce, mada u suštini najviše opet volim proleće, jer sam ja rođena u proleći. Ali ove promjene na mene katastrofa. Kad ti je rođen dan, Dragice? 14. maja. A, maj, ti si baš onako prolećno dete. Još je lepše vreme kad si ti rodila. Da, tako da, ali dobro, preživeće. Jel to onda znači da ti negde ne voliš sredinu? Da bude ili, ili? Tako je. Kod mene, inače uvek. I tvoj život u karijeri, privatnom. Ili dža ili bu, nema teđe. Ili dža ili bu. Šta je trenutno, dža ili bu? Trenutno je dža, a još malo biće bu. Bu će biti onda pred samo leto, pretpostavljam. Kad bude ćiri bu, ćiri ba. Ali sad šalu na stranu. Tvoja pesma Tragikomično stvarno je oduševila ljude i spot vrlo interesantno. Da. Snimala si ga sa proverenom ekipom. Pretpostavljam da o ovom projektu, o kome nećeš mnogo da pričaš, također razmišljaš ko će ti budu saradnici, da isto ništa nećeš prepustiti slučaju. Jao, kad bi znali samo koliko me glava boli oko toga, stvarno, a da se ne lažemo, najveći su problem financije. Jer generalno stvarno za tako dobre stvari, za tako dobru ekipu, opet treba... Što bi rekla Dara Bubamara, puno košta. Puno košta, da. Jer ne može, stvarno, mislim, ne mora da znači ono kao sve što je skupo da je i dobro, ali u 90% slučajeva. Tako da, a ja sam neko ko pati da sve to izgleda dobro, da to liči na nešto. Jako je teško sad ovako kada smo mi Zvezde Granda na početku. Velika ulaganja. Velika ulaganja, da. A još uvijek nisu tolika primanja. E, pa šta sad? Ali dobro. Uđi u minus. Da, ali kao što Saša Popović stalno više puta je u stvari to pričao baš, da je, na primjer, evo Milica Pavlović je neko ko je bukvalno odvajao od usta i svaki dinar je ulagala u pesmi, u spotove. U karijeru njoj se to i tekako isplatilo. Ali ti si i za prošli spot si isto pričala da si se i zadužila za spot, pa si posle vratila te. Sad sam to sve vratila i sad tamo mogu da se zadužim ponovo. To je važno da vratiš, da sad opet možeš da pozemiš. Tako da, ali dobro, ne kukam ni najmanje jer stvarno radim, stvarno ima posla, tako da bit će to sve okej, preživeću. Dobro, ali postoji i neka vrsta, da kažem, straha ili dobro rizike u svakom poslu, to je neminovno, ali da se neće vratiti, da se neće isplatiti, jel to može i... Jel postoji ta varijanta kod vas, u vašem poslu? Ili ima i takvih primjera? Da, sigurno. Milica Pavlović je najsvetliji primjer. Da, da, da. Verujem da postoji mnogo njih koji su uložili, a nije se, nažalost. Da, pa naravno. Tako da, ali ja se vodim onima, ako nisi pokušao, nikad nećeš ni znati. Tako da, barem ću... Ili pokojnik. Da, barem ću znati. Pokušala sam, nije uspjelo ovako da čekam da mi padne sa neba. To se desi... Pa dobro, sa neba neće, definitivno. A i taj tvoj sistem pokuša da si već primenila i na Zvezdama Granda i te kako se isplatila. Tako da, znači ja sam bila 3 godine, znači negde za 3 godine ću upostiti hit. Dobro, Tragikomično ne možemo da kažemo da je sad, ne znam, ni ja planetarni hit, ali... Nije ni prošla nezapaženo što je bitno. Da. Tako da, najbitnije je ono, kažu da ne ostaviš ravnodušnim, tako da ja nisam barem to. I ako gledamo i po nekim pregledima i sve to, skroz je to okej. E, dobro, naravno, sada ima i onoga u današnje vreme, moja pesma ima prije 500.000 pregleda i sad u današnje vreme kada govorimo o pesmama koje imaju po 10, 15 miliona, 20, ali
Dobro, današnje vreme ima svega. Od kupovine pregleda, od lažnih do pravih, preko svih nekih mogućih varijanti. Ali niko neće priznati da ih je kupio. I ne mora što se nas tiče. Ali ima i velikih hitova koji nemaju neke silne preglede na YouTube-u, a na terenu ne može bez njih. Tako je, tako je. Naprimjer, kada pogledamo te neke pesme stare od Ane Bekute, od, ne znam, Šabana Šaulića, te pesme imaju možda po 100.000 pregleda. Ako to gledamo, to je opet ništa. To su pesme bez kojih nema šanse da prođe nijedno veselje, nijedna žurka, nijedna svirka, što bi se rekao. Kojom pesmom otvaraš svirku? Pa ja uvijek, ja gledam stvarno da svaki put bude različito, ali uglavnom bude to neka balada, možda neka Ceca ili neka Severina ili tako nešto. Malo da se publika zagre. Da, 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 ali ako radim neke ovako svirke, da kažem proslave i to, onda i neki stranci malo i tako. Zavisi, pretpostavljam, od ciljne grupe, od veselja, kome pevaš, ali i gde pevaš. Kažu, u Beogradu je totalno drugačiji repertoar, da nema veze s vezom. Apsolutno, apsolutno. Ja sam, na primjer, sad, evo, sad sam došla juče iz Nemačke i totalno je drugačije. Znači, na primjer, Beograd i Nemačka, ma sve je drugačije. Bosna i Srbija, Hrvatska i Srbija, sve. Ali naš gost, na primjer, jučerašnji Bojan Grujić, koji ima dosta iskustva po klubovima, kaže da, na primjer, u Beogradu sve može, sve prolazi. Tako je. A, na primjer, je veći problem kad negde drugde odeš. Tu je mnogo bitnije da se bira repertoar i da se prilagođava nego u samom Beogradu. Apsolutno, apsolutno. Da, znači, u Beogradu... Čekaj, za nije u Beogradu najzahtevnija publika. U Beogradu je najbolja publika. Pozovite me. Da, da. Svakog četvrtka dođite u onu moju, pa se uverite i sami. A dobro, zavisi nam u koji klub, koja kafana, koje mesto. Dobro, opet, naravno, ima i toga. Znači, lupam sad, ako pevamo... Naprimjer, u nekoj kafani u Beogradu i ako peva u nekom klubu. Opet, isto ne može baš da bude, ali se na kraju... U stvari, znaš u čemu je razlika? U početku samo. Znači, dok se ljudi ne napiju. Da, posle je to sve isto svuda. Tako da, kad se onda napiju, ta publika. Svuda je to isto. Kako kažu, pijaci su svuda isti. Meni isto, da, da, da. Kako ovdje, tako u Americi. Meni je jedna stvar jako interesantna tu i to ne mogu sto godina čudu da se načudim, da ima toliko naših pesama i toliko, na primjer, evo, uzimam taj primjer Dragane Mirković, toliko ima tih lepih pesama, ali i dan danas kad krene, zato što sam ti, šta? Oni svi verovali lepo. Ali ja ne znam kako to vama ne dosadi, iskreno. Evo, ja, nego ode, neka mi ne zameri Dragana Mirković, stvarno, nju obožavam, ali bi stvarno... Ne, verujem, i Dragani više dojadila ta pesma. Da, pesma, ali, znači, verujem, ja ubacim, znači, ubacila sam sad skoro u repertoar, na primjer, onu pesmu od nje. O, o da, baš tebe volim ja. To je isto super pesma i zanimljiva i pesmica. Ljudi te gledaju bledo. Ali zato što sam ti, šta? Ali zato što sam ti, šta? Oni u trans svi i stalno je tako i već, evo, ja pevam 9 godina, 9 godina je tako i ništa se nije promenilo. Pa znači, i bilo je pre toga. Publika nije navikla da nešto se tu menja, eksperimentiš, nego upravo to, znači samo taj početak, eto, možda tu možeš malo da ubaciš nešto po čemu ćeš kao da se razlikuješ dok si kao ono, ali posle, ako im ne pevaš tih 20 pesama, istih pesama, nema teorije. Dobro, možda je tebi lakše ti onda samo to mehanički. Da, ali ja ne, ja baš volim ono, ja inače volim da nešto bude sve drugačije, različito. I tako ja zovem mog klavijaturistu, kažem, ajde da ubacimo ovu pesmu, vidi šta sam iskopala. Pritom su to stvarno pesme koje su isto poznate. Sad ja vama da kažem, vi bi rekli da znamo koja je ta pesma. I mi, ja onako puna sreće, ono, u jedan sat, to svi ja krenem, a oni svi ovako u mene gledaju i ja. A klavijaturista moj kao, joj, znači... Vrati zato što sam ti šta. Znači, da, kao da si normalna, ne vredi, to je jednostavno. Ajde, mi sada slušamo Tragikomičan, može? Može. Hajde, da se podsjetimo, a onda se vraćamo u studiju. Znam da me čuvaš, dragi moj, tu ispod kože. Bila sam dobra, bit ću zlo, da
ako mi se može. Ma sačekaj samo da obiđem krug, ostani da patiš, kad dođem pred zoru da naplatim dug. Ma nemoj da mi zaspiš, voleću te tek toliko, koliko i ti mene. Koštaću te kao niko, samo se takve cene. A to što imam hiljadu ataka, to nije razlog da mi kažeš da sam laka. Samo za tebe bit ću teža nego olovo. Ma daj me drasti, sujetu pobedi. To što me pljuješ samo govori o tebi, da ja i loša dobro bih ti došla ponovo. Ceo grad, kako me kuneš. Ma neka patiš lep i mlad, kad vole ti ne umeš. Ma sačekaj samo da obiđem krug, ostani da patiš, kad dođem pred zoru da naplatim dug. Ma nemoj da mi zaspiš, voleću te tek toliko, koliko i ti mene. Koštaću te kao niko, samo se takve cene. To što imam hiljadu ortaka, to nije razlog da mi kažeš da sam laka. Samo za tebe bit ću teža nego olovo. Ma daj odrasti, sujetu pobedi. To što me pljuješ samo govori o tebi, da ja i loša dobro bih ti došla ponovo. A ja ću kao i obično da izgledam odlično, a ti ćeš dragi bez mene, tragikomično. Dragica i dalje je ovdje sa nama u studiju. Ne znam da li sam ti kada pitala, jesi imala možda, da kažem, neku blokadu na prvom snimanju? Jeste malo provokativni spot? Si se osjećala prijatno? To negdje bilo, ono, gledala si ne, to snimanje? Ne. Ja bukvalno mislila sam da kad budem došla tamo da neću moći ni da se pomerim, ali Deki je stvarno takav jedan car. I cijela ekipa, Marina, Ceger, stilista, i šminker, i frizer, i, ma svi su bili kompletni carevi, tako da je sve prošlo kao da se znamo 100 godina, kao da se družimo svaki dan. E pa to je super važno, kakva atmosfera na snimanju, zato se i dobio ovako dobar proizvod. Kad je mene rekao, sad ćemo da idemo na krevet i ti ideš, pa kako ću ja na krevet? A si znala unapred scene? Ne, nisam znala ništa. Ona je samo došla. Pa kaže, Dejan, pa kako misliš? Kaže, ti pevaš u pesmi, nemoj da mi zaspiš, pa gdje će da ti zaspi na drvetu? Pa možda ima, izvini, molim te, tu više variacija na temu. Ali dobro, on je to lepo zamislio. Ma da, ma super je bilo, stvarno opušteno skroz. Nikakav problem. Kaže mi, da li će sljedeći biti provokativan ili ćeš sad da ideš na neku drugu varijantu? Pa iskreno, pojma, nemam, znam samo da će biti lepršava, letnja, ali svakako neću biti ni zakopčana do grla. Pa dobro, to nekako možda i ne ide iskreno u svoj posao. Pa ne ide, mislim, nemam pojma. Tako da, letnja pesma, ne vidim sad. Dakle, kupaći?
vrlo moguće da će biti u kupaći. Šta, mnogo je lepo ona pesma što je Kostavka snimila u Dubaju, mislim u kupaćem, to je stvarno baš super. Dobro, ti isto planiraš neke destinacije, vidjet ćemo, nećemo otkrivati, ali u skladu sa lokacijom trebalo bi da bude nešto malo veće. Ako bude ta lokacija koju sam planirala, onda će kupać biti sigurno. E, pa dobro, super. E, kaže mi sad, uvek si iskrena i otvorena što se tiče svih stvari, to je ono što je meni mnogo simpatično. Svaki put kad gledam neki od tvojih priloga, bude mi onako nasmeješ. Ne, nije, naprotiv, baš mi se to jako dopada što si tako neposredna i što o svemu tome pričaš bez zadrške. A ja koji ću kad gledam, i sad izvini, ja koji gledam koji ću kažem, jo, čurko, moguće da si opet ovako, samo što trtljaš, samo što brbljaš, samo što čuti nekad malo. Nema potrebe, zato što je to stvarno simpatično i iskreno, ljudi to uvek prepoznaju. Zanima me, kakva je situacija sad kad je ljubav u pitanju? Je li se nešto promenilo? Ne promenjena. Stanje je isto. Nažalost, ne promenjena. Dakle, izgubljen slučaj. E, baš da je šalimo se, naravno. Totalno izgubljen slučaj, ja ne znam šta je sa mnom. To bi neko nešto nije zavraćao. Nije sa tobom. To je ili... do njih, muškaraca. Nema danas. Nećemo da mračimo naše ljude. Nećemo. A čekaj da pitam, jesi probirljiva? Pa, naravno. Čekaj, Bojana, ne pitam tebe. Ti posle. Ona mi je već dala taj odgovor, ja znam. Je li tako, Dragice? Pa, jesam, ali ne sad ono baš da sam, da imam kao sad je mora da bude, ne znam nije šta. Ali, ali šta mora da bude? Šta mora da ima? Da. Sad, pre neki dan sam svratila na snimanje Zvezda Granda i da vidiš možda... da li tamo ima neki. Da nema neki kandidat. Šalim se. Ja stvarno volim. Baš kažem, tamo kad sam svratila ceo to ekipi, rekao ljudi, meni ovo sve nedostaje, a jedva sam čekala kad ću da završim. I pita me Saša Popović, pa gde si, Dragice, jesi našla dečka? Pa ja rekao, nisam. Pa kako nisi? Pa kakvog dečka tražiš? Pa rekao, normalno. E, nećeš naći. Nećeš ga naći. Ali vidiš, ceo Grand je uz tebe. Mi te svi podržavamo da ti nađeš dečka u toj tvojoj misiji. Ali možda bude pevač. Je li bitna profesija? Ne, nije bitna profesija. Ali da ne bude pevač? Ali nešto, mislim, nemam pojma. Nekako su mi pevači... Ja moram, evo, kao i do sada, da budem iskrena, da neka se ne uvrede moje kolege, ne kažem za sve, ali kako se više i više onako sam u tom poslu, nekako su mi oni, boga mi, suetni, nekako su mi svi ko neki, tiki, ko pevačice, znači, nemam pojma. A to je isto kao da pitamo sada Kači, jel može voditelj? Znači, nije Kači, ti mi odgovorila isto. Nekako su mi stvarno ti pevači, ne znam, nisu mi nešto. Znaš da je naša profesija problematična? A ja više volim, inače te onako malo... onako... Mačo tipove. Muškarce, onako. Ne moraju da budu lepi, ali onako da budu... Ali da budu muškarci. Muškarac da bude, da. A to njoj smeta što se sad pevači previše lickaju. E, to, znači... I takmiče, vidiš. Imam utisak da će da mi kaže, znači, ubole si me brkovima. Znači, mojim brkovima, ne njemu. Znači, ne... Ali dobro, nije to samo, da kažem, kod pevača, ajde sad da ih ne vređamo, neće nam doći niko da goste. Instagramu pre neki dan, tipa muškarac 1942. onako u odelu i onako u mantilu i 2017. u gaćicama rozi, nekoj majčicima kuske. Pa ima i ona fora isto kad su brade postale aktualne, pa su ih prozivali. Ako ne cepaš drva i ne nosiš neki skini košulju i obri tu bradu. Dakle, sve sami polumuškarci. Znači, a da zaključimo. Posle ovoga vjerojatno nikad neću ni naći dečka. Ne, posle ovog će, verujem, i malo više da ti se dokazuju. Ne, ja nisam, Dragice, taka, pa ćeš onda nići na pravo žlipe. Ali ti nemaš brkova, Dragice. Ne. Pa, nemoj da mi, molim te, zumiraš. Ali kad smo se već dotakli ove teme, ja moram da vam otkrijem nešto. Ko ja imam dečka. I već dve godine. Ja imam devojku, šalim se. Pa dobro, vi to sve podržavamo. Ja moram da kažem da moram jedan delić moje pesme da vam otkrijem. Ajde, ajde. A ona kaže,
ti satima se spremaš i kukaš kako nemaš. Ma gori si od žene, hajde udaj se za mene. Opa, a vidiš da smo na pravom tragu. Došlo je vreme. Ovo je baš stvarno šlagord bio za ovu priču, morala sam da kažem. Pravi će žene morati zaprosti svoje muškarce. Pa dešavalo se, čuli smo da se i to dešava. Da, Braja je naravno car i ovog puta je napravio vrhunski tekst, tako da nadam se da će... Pa biće to zanimljivo. Pa mora neki zanimljiv spot uz to. Da, baš mora bude onako lepršav, lud, letnji. Ja već vidim tebe u muškom delu u spotu. I hoće li se na kraju uzeti? A ispod bikini, a on mučenik. A on sa sve šeširom ispod suncobrana, lakira nokta. Ne, meni samo zanima hoće li se uzeti na kraju tog spota. Hoće li on reći da? Malo je to, kažem ja, dobro rekao, kako sad ispade, ja njega prosim, a vamo ga pljujem kao, ma gori si od žene. Da kaže on, pa ne, to je samo onako kao... Pa da, metaforično reče. Da. Pa dobro, divno. Ono što mi nekako, Maja i ja iz emisije u emisiju pričamo o tim vitezovima, a onda ti isti vitezovi kažu da nema princeza i verujemo da je i kod njih ista situacija. Da je sve manje princeza, kod nas sve manje vitezova. Pa šta da se iskukavamo do kraja? Nećemo. Šalim na stranu. Da li imaš neki vremenski rok koji si sebi dala da završiš tu novu pesmu? Iskreno ne, zato što prošli put sam nekako sve na brzinu odradila i rekla sam, to sam, dobro, ne kažem da je loše ispalo, ali je stvarno bilo na brzinu, tako da pretpostavljam da je moglo i bolje od toga. Tako da ću sada na Tenane pevaću pesmu nekoliko puta, ne samo jednom kao prošli put. Dobro, ali šta je loše ako si je dobro otpevala iz prve? Da, pa mislim da samo Marija Šerifović može iz prve da otpeva pesmu u studiju. Dobro, samo kritično si, to ne da možda i nije tako loše. Da, ja sam uvek, ja i kad pevam ovako na nastupima i kad čujem sam u sebe da sam pogrešila nešto što publika apsolutno nije čula, ja se okrenem ka klavijaturistika. Tako da, i on mi isto dosta puta rekao, bito je da ti čuješ, to je najbitnije. Pa jest, u suštini, onda znaš i gdje treba da radiš i šta treba da ispraš, ali prošla si 3 sezone, žiri ti je sigurno, sam skrenuo pažnju na sve što treba da promeniš, tako, u sitna crevca, tako da bez brige. Sad si na pravom putu. Ništa, onda te čekamo kad dođe nova pesma. Tako da, eto, ja se nadam da ću naći dečka do sledeće emisije. Naći ćeš dečka, snimit ćeš spot i pesmu i onda ovde... Stvarno će ljudi pomisliti. Ne, ali to je baš zabavno, što? Mi ćemo da proverimo i sljedeći put kakva je situacija. Dobro, verujem da ti je malo dosadilo da budeš sama. Da, samo da se ja ne naviknem, da se ne saživim sa tim, da je to normalno. Dobro, sad je fokus na karijeru, pa ne možeš sve. Ali da, trenutno mi je stvarno ovo najbitnije i ako treba da nemam dečka još 2 godine, a da samo se bacim na posao, evo ja ću da se žrtvujem. Jer stvarno mi je ovo trenutno najbitnije. I nisam od onih, imam dosta tih devojaka u svom okruženju koji samo eto, onako kojim je bitno da se udaju i da, ne znam, da se dobro udaju. Da se udaju i da se, ili da se udaju ili da se dobro udaju. Meni je najbitnije da ja stvorim sama sebi svoj dinar, a posle može, znači... E, malo pre si spomenula da ti nedostaje takmičenje, pa mi smo za sam kraj tvog gostovanja ostavili jedan, da kažemo... Isečak, odnosno celu pesmu, da se podsjetiš kako je bilo pa da ti se vrate. Uspomenu. Sećanje i uspomenu. Dragice, hvala puno. Hvala vama, bilo mi je prijatno, kao i svaki put. Idemo na Dragicu, onda se vraćamo u studiju, očekuje nas gosti. Thank you.
Sad se vragu pomoli. Da li znaš da si mrtav?